Poslanici Skupštine usvojili su izmene i dopune zakona o lokalnim izborima kojima se pomeraju rokovi za njihovo raspisivanje i glasanje. Time je omogućeno održavanje beogradskih i lokalnih izbora 2. juna, što je bio jedan od zahteva opozicije. U Skupštini Srbije održan je i sastanak poslaničkih grupa radi konsultacija oko obrazovanja radnih grupa za unapređenje izbornog procesa. Predsednik DS-a Zoran Lutovac rekao je da su poslanici vlasti i opozicije postigli načelni politički dogovor koji se tiče biračkog spiska. Oni koji su promenili prebivalište u poslednjih 12, odnosno 8 do 12 meseci, da će radna grupa koja će biti formirana predvideti to da oni neće moći da glasaju na novoj adresi kako bismo vratili poverenje u birački spisak i izborni proces. Podaci o broju birača u svakoj jedinici lokalne samouprave objavljivaće se svakog meseca, saopšteno iz kabineta predsednice Narodne skupštine. Ovo je direktan rezultat parlamentarnog dijaloga koji je inicirala Ana Brnabić o sprovođenju preporuka ODIR-a. Dijalog očigledno nije dao rezultat kada je u pitanju koalicija Srbija protiv nasilja, s obzirom da je došlo do raskola koji bi mogao da promeni političku scenu naše zemlje. Zvaničan kraj opozicione koalicije označio je početak dve suprotstavljene kampanje. Onu za bojkot koju će voditi Stranka slobode i pravde Dragana Đilasa i Novi DSS Miloša Jovanovića, potpomognuti Zdravkom Ponošem. A naspram njih u kampanji za izlazak na izbore biće njihovi dojučerašnji saborci Miroslav Aleksić, Zoran Lutovac, Pavle Grbović i oni koji su formirali novu koaliciju koja izlazi na izbore pod sloganom Biram borbu. Deo analitičara smatra da je ovakav raspad doneo novu dimenziju beogradskih i lokalnih izbora 2. juna, jer bi oni za opoziciju mogli lako postati i unutrašnja borba za odnošenje prevage u odnosima moći među njenim liderima. Da, o ovoj temi, između ostalog, razgovaramo sa gostima redakcije ovoga jutra, a sa mnom u studiju su Aleksandra Tomić, član predsedništva SNS-a, Stefan Krkogabić, predsednik poslaničke grupe PUPS-a i Aleksandar Jerković, predsednik pokreta Nema nazad iza Srbije. Dobro jutro, hvala vam što ste došli u redakciju. E pa dobro, evo, gospođo Tomić, da počnemo razgovor sa vama i da se osvrnemo na ove prve informacije koje smo spomenuli i u samom prilogu. Dakle, sada je već gotovo apsolutno izvesno da 2. juna izlazimo na izbore, ne samo beogradske, već i lokalne. Usvojene su izmene i dopune zakona o lokalnim izborima. I šta sada? Kakvu vi predizbornu kampanju očekujete? Pa ono što smo imali prilike da vidimo u parlamentu, to je da je Srpska napredna stranka zajedno sa svojim koalicijnim partnerima pružila ruku saradnje u pogledu izbornih uslova koje je toliko opozicija potencirala i onaj deo koji se odnosi na održavanje izbora u istom danu 2. juna. Znači, nama je najvažnije da mi svojim biračima pokažemo šta su interesi države, kako se brane nacionalni interesi, šta su rezultati naše politike i šta je to što ćemo u budućnosti izaći pred građane, obećati i uraditi. A opozicija očito se opredelila da svoje sitno sopstveničke interese stavi u prvi plan. Znači, ona se bori preko leđa vladajuće koalicije i Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića za borbu između njih samih, ko će biti taj ko će voditi opoziciju. Očito je Dragan Đilas izgubio to mesto vođa opozicije, pogotovo kad je došlo do glasanja 6-3 za izlazak na izbore i protiv toga, i vidi se da oni jednostavno tu svoju politiku ne mogu uopšte da dosegnu do građana, pogotovo kad je u pitanju su najžešće teme koje su sada pred kojima je Srbija u velikim pritiskom, kao što je rezolucija o Srebrenici u Ujedinjenim nacijama, kao što je prijem Kosova u Savetu Evrope i kao što su uopšte pritisci kad je u pitanju život naših građana na teritoriji Kosova i Metohije. Gospodine Jerkoviću, da li, evo, videli smo i na naslovnoj strani današnjeg izdanja Kurira to pitanje, da li će sada ovaj raskol u koaliciji Srbije protiv nasilja možda na neki način promeniti političku scenu Srbije i koliko je zapravo taj raskol sada već u ovom trenutku uticao na političku scenu Srbije? Šta vi mislite? Pa pogledajte, dakle, ako sad analiziramo kompletnu scenu, pogotovo Srbije protiv nasilja, vi ćete vidjeti da to u stvari i nije politička, nego interesna koalicija. Evo, pogledajte recimo Parandilovića koji se zalaže za monarhiju. Pogledajte Demokratsku stranku koja se zalaže za republiku. Šta njih povezuje?
onda pogledajte šta čak i njih i te dve strane povezuju sa Draganom Đilasom. Goli interes. Zapravo, Dragan Đilas se kao lider opozicije, te pro-evropske, pro-NATO, rekao bih radije, nije nametnuo kao neko koji ima autoritet ili neko koji ima ideje, nego isključivo novcem koji ima i medijskom podrškom koju može da obezbedi. Prema tome, verujem da u ovim okolnostima, dakle, da je došlo do razmimoilaženja interesa, u prvom redu, jer je sad već očigledno da je kompletna opozicija Srbija protiv nasilja zapravo bila bezidejna. Evo, recite mi, na primjer, evo kad pričamo o beogradskim izborima, recite mi jednu ideju koju su imali tokom tih izbora. Recite mi, evo, Soka, Kuvarčinu koju su mislili da asfaltiraju. Ne postoji. Republičke teme su stavljene u fokus čak i kada je reč o beogradskim izborima, ali čini mi se sa obe strane da je nekako to postao primat i da mi nismo imali mnogo prilike da uopšte čujemo kandidovanje nekih lokalnih tema. Pa kako niste, evo, recimo, reći ću vam, na primjer, evo, mi smo imali predlog da se generalu Božidaru Deliću podigne spomenik u Beogradu. I sećate se da je Aleksandar Šapić, čak tu ideju podržao u trenutku kad nije mogao ni da zamisli da ćemo ikad biti u poziciju u kojoj smo se našli dva meseca kasnije. Dakle, bilo je i lokalnih tema. Pričalo se i o parkiranju, pričalo se i o metro. I tekako je bilo. I sad pogledajte, kada vi pred građani izađete sa samo jednom idejom, a bojim se da, poput Srbije protiv nasilja, evo i Zapad negde podcenjuje inteligenciju našeg naroda. Kad izađete sa platformom, hajde samo da se domognemo vlasti. Jer, evo, pogledajte još jednu stvar. Aleksandar Šapić je, na primjer, pričao o onome što je radio kao gradonačelnik. Predlagao je nove promene. Evo, da se vratim na ove udžbenike. Prošle godine smo davali udžbenike, sad ćemo davati novac. I sad vi tu ideju možete da kritikujete, da kažete ne valja da se deci kupuju udžbenici ili ne valja da se daje novac, potpuno je svejedno. I sad se ne bi bilo logično da je Dragan Đilas kao bivši gradonačelnik rekao, evo ljudi, ja sam to i to radio, hajde tu politiku da nastavimo. Ali te politike nije ni bilo. Jedina svrha njegovog boravka na vlasti je zapravo bilo lično obogaćenje. I on je samo sa tom platformom mogao da izađe pred građane Srbije. I sad pogledajte tu još jednu stvar. I umjesto da vi da, kao neko koji je bio na vlasti, izlažete neki ide, kao neko koji je bio gradonačelnik, koji je lider, da kažem, te grupacije, šta vi radite? Vi se malo krijete iza Marinike Tepić, jer je žensko, pa se onda krijete iza nekih glumaca koje angažujete da vam profesionalno utiču na rejting, pa se krijete, što je strašno, iza jedne ogromne tragedije. Pokušavate, dakle, pogledajte, oni su, recimo, kada pričamo o tom terminu Srbije protiv nasilja, oni su iskoristili emocije ljudi koji su izašli na ulice, ne da podrže prozapadnu opoziciju, nego da izraze svoje emocije zbog onoga što se desi u Ribnikaru i u Mladenovcu. I sad pogledajte koliki nivo moralni vi trebate da budete da takvu tragediju iskoristite za svoje političke poene. Dakle, ovde se ne radi o tome da vi govorite o konkretnim rešenjima. Ovde se radi da vi pokušavate na sve moguće načine nekim bočnim uticajem, prikrivanjem, izbegavanjem da dođete u poziciju sa samo jednim jedinim ciljem. Dobro, i jedan deo... Istupiti resursima Beograda i nastaviti sa pljačkom, jer to je zapravo i bila dosadašnja politika. Pa pogledajte, da je ta politika odgovarala građanima Beograda, pa Dragan Đilas ne bi izgubio te izbore. Jedan deo te koalicije je nakon decembarskih izbora, da kažemo pomoć, potražio i u drugim međunarodnim institucijama, žalili su se na rezultate izbora i onda kada je došlo do ovog dijaloga između vlasti i opozicije, na jednom od sastanaka prisustvovao i Christopher Hill, ali onda više ni to nije odgovaralo i šta sada radi Christopher Hill na tim sastancima, onda smo na kraju i kada smo došli do usaglašenog datuma i objedinjavanja izbora od Miloša Jovanovića, lidera novog DSS-a, čuli da su sada ovo izbori koje organizuje Christopher Hill i Vučić. Dakle, ni to više ne odgovara. Kako vi onda tumačite sve te poruke koje su stigle od opozicije i da li vam je jasno šta je to, bakar taj deo opozicije koji sada jeste za bojkot, želio? Samo ako mogu jedan sekund da se vratim unazad ovo što je Aleksandar rekao za popločavanje u Vrčinu. Aleksandre, kad bi znali gde, da su i ove ostale prigradske opštine deo Beograda, možda bi nešto imali da ponude. E, to je prva stvar. A što se tiče toga, pa oni moraju da pronađu razlog da ne učestvuju. To je pre svega priča. Oni moraju da pronađu razlog da ne učestvuju. Predsednica Skupštine je vrlo jasno rekla zašto su određeni ambasadori učestvovali na tom razgovoru. Učestvuje ambasador Žofre, učestvuje ambasador Norveške. Upravo da pokažemo transparentnost u tom procesu.
da ne bude sutra zašto nikog drugog niste hteli da pozovete. Upravo da ne ispadne da su vrata zatvorena. Upravo da ne dođemo u situaciju da sada iz nekog ovog drugog dela, sad zapadnog, zapadne te njihove opozicije, oni uzmu i, pa to je sve pod navodnicima, da građani razumeju niti njih neko na zapadu ozbiljno podržava, da ih podržava, predsjednik Aleksandar Vučić ne bi imao podršku danas kakvu ima. Znate, oni vole sve da hiperbolišu, da pričaju, imaju veliku podršku, imaju podrške raznih grupa u Evropskom parlamentu. To je sve sitno, to je sve minorno. A je to bitnije naspram podrške građana koji glasaju? Naravno da nije. Pa to sam upravo htio da kažem. Najbitnija je podrška građana. Pa to je staro pravilo. Vi kad imate lošeg igrača na terenu, pokušate da uvedete nekog sa rezervnog terena i rezervnog igrališta. Prosto vidite kako oni uvlače sada odjedanput na našim izborima kandiduju evropske poslanike koji niti imaju veze sa nama, ali ih pokazuju kao da su oni neki sveci, kao da oni treba da utiču ovde. Pa vi znate, mi imamo celu plejadu likova koje podržavaju našu opoziciju iz Evropskog parlamenta. Opet moram da ponovim zbog građana Srbije, to su minorni politički likovi sa minornim političkim idejama. I imate i pruženu ruku sa ove strane, dijalog koji traje, vidite ovo što i juče smo bili u Skupštini, opet 3 sata, to traje od 1. aprila. Uh-huh. Oni su prvo što su imali da kažu na prvom razgovoru, znate, ovo je prvoaprilska šala. Pa prvoaprilska šala, na kraju se došlo do toga da smo mi pristali na taj uslov i rekli, evo, idemo da se spoje izbori, podržat ćemo tu priču. Oni su rekli, sad nećemo ni ono što mi hoćemo. I sad su se oni predomislili. Dobro, ali upravo to pitanje spajanja izbora i tog jedinstvenog datuma je bilo nešto na što, evo, konkretno i Ana Brnabić prvo rekla da ne dolazi u obzir da se taj zahtev ispuni, jer bismo mi onda bili protivustavni i ne bismo poštovali zakone. Pa evo, zakoni su se ipak promenili. I to je možda nešto što takođe buni javnost. Ali vi javnost. Imate potpuno jasan stav vladajuće većine Srpske napredne stranke, PUPS-a i ostalih koalicijonih partnera. Spremni smo da razgovaramo, spremni smo da vodimo dijalog, a suprotna strana je samo tražila kako da pobegne iz toga. Evo, 17 dana je bilo, meni je žao što nije bilo kamera, osim ovo kada se smeškamo i gledaju nas ljudi kada uđu snimateljske ekipe, ali kada počnu ti razgovori koji traju po 3-3,5 sata, uopšte, pa nijednog trenutka nije lako i nijednog trenutka nije u rukavicama kao što ljudi misle. Nego oni prete, sad ćemo da izađemo, pa nećemo da izađemo, pa hoćemo da izađemo. Vrlo je teško. Svaka čast predsjednici parlamenta koja je izdržala u svemu tome. I imate jednu stvar i ovdje se slažem potpuno s Aleksandrom. Upravo je sve ovo posljedica toga što ne nude nikakvu politiku. To je jedna neprincipijalna koalicija, sada kakva god da li će izaći ili neće izaći na izbore, sasvim nam je sve jedno. To je jedan pokret ljudi kojima je samo cilj da se vrati na vlast. Ništa oni ne nude. Ni te besplatne udžbenike, nisu oni hteli da ponude ni ovo što nudi naša koalicija, naša politička partija, ni 13. penziju, ni besplatan prevoz, ni socijalnu garantovanu penziju. Nemaju šta ni da kažu. Oni ne žele da kažu, prosto njih to ne interesuje. Dobro, to je jedan deo. Oni nama kažu, samo vi idite sa vlasti, a mi samo da dođemo. Ali ne kažu da ideja neka ne valja. To je jedan deo te naše opozicione scene. Drugi deo je rekao, dobro, ispoštovano je sve što smo rekli, izlazimo na izbore. To smo evo čuli i od Miroslava Aleksića, koji je rekao, nema razloga da se ne izađe na izbore kada su svi oni datumi koje smo mi zacrtali na kraju ispoštovani. Ali opet ostaje sad taj period do 2. juna da se pozabavimo samim predizbornim uslovima i na kraju krajeva onim što je jedna od najvećih zamerki, a to je birački spisak. I evo, od utorka 23. aprila podaci o broju birača u svakoj jedinici lokalne samouprave objavljivaće se svakog meseca. Je li to direktan rezultat tog parlamentarnog dijaloga koje vodi Ana Brnabić? Prvo da samo dopunim ovaj deo gde kažete da je Ana Brnabić prvo rekla da nešto nije ustavno, a onda promenila. Ona je rekla za deo koji su oni hteli, a to je odlaganje izbora od septembra, pa da se izlazi iz ustavnih rokova. To je vrlo bitno. Objedinjavanje izbora u skladu sa Ustavom. Znači, to je neka druga priča. Znači, sve ono što je u zakonskim rokovima definisano i što može da se promeni, a nije protivno Ustavu, to je bilo predmet rasprave. A što se tiče ovoga što kažete, šta su izborni uslovi i šta je promenjeno, znači, do sada je praktično se na svaka 3 meseca bila mogućnost uvida u birački spisak, sada je svaki mesec. Znači, se izlaže kompletno i uvid
vidi promene koje su izvršene. Drugo, ta transparentnost o kojoj pričamo, znači 150 dana pre, a ne manje od 30 dana, znači možete da idete na izbore kad su u pitanju lokalni. Do sada to nije bilo definisano, više je bilo dato svakoj lokalnoj samoupravi da odluče ukoliko postoje mogućnosti za održavanje izbora. I na kraju, ovaj deo što mislim da je jako važan, to je da ono što se ulazi u predizbornu kampanju i pokazuje transparentno, za nas najvažnije, u stvari vi ste to rekli, da se delegiraju vrlo važne državne teme. Znači, opozicija ni u jednom trenutku nikada nije rekla da je protiv rezolucije o Srebrenici, čak šta više je podnosila da se takve rezolucije usvaju u našem parlamentu, pa je onda govorila o tome da što se tiče Kosova, ulaska u Kosovo u Savet Evrope, da sad to nije neko toliko bitno pitanje i mi sad imamo čak i ovaj ulazak u NATO koji je onako prošao negde neopaženo, oni uopšte ne govore o tome zato što se upravo oni zalažu za ulazak Srbije u NATO. Prema tome, te tri važne teme koje su u stvari odbrana državnih nacionalnih interesa, u stvari pogasuju njihovo stanovište da se oni bore protiv Srbije i protiv interesa naroda. I zato je njima Vučić u stvari fokus protiv čega se oni bore. Prvo, zato što znaju da je najveća popularnost Aleksandra Vučića kod građana Srbije i time što ga oni napadaju, misle da će stvoriti određenu protivtežu, da će njima rejting skočiti. I s druge strane, oni ispunjavaju sve uslove, znači i Aljbine Kurti i međunarodnih faktora koji finansiraju da se time bave. Dobro, nastavit ćemo razgovor, ali evo kad smo se ovdje već dotakli pitanja Kosova i Metohije, da podsjetimo i naše gledalce da je Evropski parlament usvojio juče odluku o viznoj liberalizaciji za nosioce pasoša koje izdaje Koordinaciona uprava za Kosovo i Metohiju, a vršilac dužnosti i predsjednika vlade Srbije i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić tim povodom je rekao da očekuje da će takvu odluku podržati i Savet Evropske unije i da će ona brzo stupiti na snagu. Kako ističe, ovo je ispravljanje nepravde koja je odavno napravljena i veoma dobra vest za sve građane Srbije koji imaju pasoše koje je izdala Koordinaciona uprava. A kakve su same reakcije građana na ovu odluku, pitamo našeg dopisnika sa Kosova i Metohije Darka Mirkovića. Darko, dobro jutro. Kakve su reakcije na ovu odluku? Olja, dobro jutro. Baš sada, čini mi se, možemo reći baš dobro jutro, jer je jedna lepa vest. Čini mi se, odgovor na tvoje pitanje najbolje je dao jedan stariji građanin Severnog Dera, Kosovske Mitrovice, na naše pitanje kakva je njegova reakcija. On je rekao, konačno jedna lepa vest iz Evropske unije za Srbe na teritoriji Kosova i Metohije. Kao što si rekla, nakon inicijative Matežija Nemeca, Srbi su definitivno će najverovatnije dobiti tu odluku da će oko 18.000 ljudi koje poseduju pasoš koordinacione uprave moći da imaju taj bezvizni režim, što je kažem, vrlo velika stvar, jer su mnogi od njih imali puno problema, mnogi od njih nisu mogli da posede i najužu rodbinu u zemljama zapadne Evrope, jer je bilo prilično komplikovano. Na drugoj strani, odmah nakon ove odluke pojavile su se prve reakcije u Prištini od takozvanih natpisa u medijima da je to skandalozna odluka, da jednostavno ne doprinosi miru i pomirenju na teritoriji Kosova i Metohije, do toga da jednostavno, kažem, citiram, Srbi nisu trebali da dobiju ovakav vid podrške iz Evropske unije, jer su mogli da uzmu takozvane kosovske pasoše. Kažem, to je reakcija koja stiže iz Prištine. Međutim, i Danijel Apostolović, šef Evropske misije Srbije pri Evropskoj uniji, je rekao juče da je bilo, bez obzira što je donešena odluka, ipak reakcije, čak je Priština pokušala u nekim momentima i da tu odluku minimizira. Tako da, kažem, reakcija uvek postoji, ali eto, ona dobra vest i dobra stvar je upravo da će Srbi sa teritorije Kosova i Metohije, nadamo se, dobiti tu bezuslovnu podršku. I ovde u ovom političkom pitanju bi dodao još samo vest koju su preneli sinoć mediji, a to je da će takozvani zamjenik predsjednika premijera Kosova, Besnik Bislimi, sutra boraviti u Briselu, jer se najverovatnije očekuje nastavak razgovora, pre svega na temu dinara. Olja. Dobro, Darko, i da dodamo još jedno pitanje i informaciju. U Prištini je potvrđena optužnica za navodne ratne zločine protiv Dragiše Milenkovića. Da li je poznato više detalja u vezi sa tim? Jeste, Dragiša Milenković, Srbin iz Kišnice, uhapšen krajem 2023. ako se ne varam, 10. januara 2024. izašao na prvo ročište, tada odbacio optužbu o navodno počinjenim ratnim zločinima, na drugoj strani priznao da posjeduje nelegalno oružje, ali, kažem, ono što je apelacioni sud u Prištini potvrdio jeste ta činjenica da mu se ta optužnica stavlja na teret, to je rekao i njegov advokat Dejan Vasić u neformalnom razgovoru za Kurir televiziju i ponovo istakavši da apelacioni sud
nije imao argumente, ali je doneo takvu odluku. Ovome dodajemo da je u toku 2023. godine uhapšeno 9 Srba, svi se oni nalaze u prištinskom zatvoru ili u podajevskom zatvoru i svi oni imaju taj teret navodno počinjenih ratnih zločina, tako da eto, čini mi se i taj pritisak na Srbe na teritoriji Kosova i Metohije se nastavlja. Olja. Dobro, hvala ti Darko na ovom izveštaju. Gospodine Jerkoviću, hajde da se osvrnemo na ovo prvo o čemu je Darko govorio, dakle odluka o viznoj liberalizaciji. Šta vi kažete, je li ovi makar delimično zapravo ispravljena nepravda prema Srbima na prostoru Kosova i Metohije? Znate, uvek je dobro kad vas ne diskriminišu. I uvek je dobro kad prestanu da vas diskriminišu. Ali postavlja se pitanje, a pobogu ljudi, a što ste to radili do sada? Šta ste čekali? Zbog čega ste ponovo morali da pokažete srpsku narodu na Kosovu i Metohiji da su građani drugog reda? I sad, tobože, trebate da izađete, ja to cenim kao jedan politički marketing, kao nešto što upravo taj deo Evropske unije sad pokušava da predstavi kao prijateljski. Ali, evo, podlačim ponovo zbog čega to tek sada, zbog čega je to jedna potpuno prirodna, potpuno normalna stvar trebala da bude i jednostavno ne vidim razlog zbog čega je to do sada bilo sporno. I sad hoću da vam kažem, samo da se nadovežem na vaše prethodno pitanje. Pogledajte, vezano za opoziciju i vlast, kaže naš narod, kada nešto hoćeš, onda tražiš način. Kad nešto nećeš, tražiš izgovor. Neko moje mišljenje je da se opozicija, pogotovo ovaj deo okupljen oko Dragana Đilasa, zapravo uplašio poraza koji je sad već neminovan i preuzimanja odgovornosti. Jer znate, kada iz jednog poraza ulazite u drugi, pa u treći, pa u četvrti, vi jednostavno bližite se to provali i političko i tom svom kraju i to je zapravo njihov pokušaj da izbjegnu taj potpuni politički debakl. S druge strane, evo, i to, ako dozvolite da se nadovežem, ova druga grupacija koja će učestvovati na izborima, zapravo ima jedan potpuno drugačiji motiv. Moje duboko ubeđenje je da se radi o finansijskim interesima, jer vi jednostavno kad imate neki broj odbornika, vi dobijate neki novac koji je očigledno njima značajan, dok s druge strane Draganu Đilasu to što će oni da dobiju, on verovatno to potroši na kafu i na doručak, tako da mislim da je možda deo razmimoilaženja upravo oko tog finansijskog interesa, s obzirom da, kažem, oni drugi motiv za okupljanje, osim tog neposrednog interesa, politički apsolutno nemaju. Gospodine Krkobabiću, ono što, evo sada da se nadovežemo ponovno na pitanje Kosova i Metohije, rekao je sada gospodin Jerković, ovo u vezi sa viznom liberalizacijom se predstavlja kao neki prijateljski sada pružanje ruke i tako dalje, ali ono što možda i nije toliko prijateljski jeste informacija da su ministri inostranih poslova zemalja članica Evropske unije usvojili izmene poglavlja 35 u pristupnim pregovorima sa Srbijom. I ove izmene se odnose na obavezu Beograda, sve obaveze Beograda koje proizlaze i zapravo sporazuma koje su sa Prištinom potpisali u Ohridu. I sada ova odluka, pretpostavljam, za mnogi od nas nije iznenađujuća, ali se postavlja pitanje, jel želi uopšte Evropska unija da Srbija bude deo te organizacije? Ja moram prvo da vam kažem, kada čujem da su ovo ukinuli viznu liberalizaciju, to je naravno da su odobrili to i da naši ljudi mogu nesmetano da putuju, da je to jedna dobra vest. Ali tužno je, zamislite da 25 godina neko živi kao u getu, ima isti pasoš, iste boje, sa našim grbom, srpskim grbom i ne može da ide nigde. Pazite tu tragediju, tu sudbinu tih ljudi 20 i kusur godina u koju su dovedeni, da nisu mogli zbog čega, zato što neko pokušava sa njima da igra upravo iz te Evrope i da kaže, vidite, Srbi, vama, vi koji ste pristali na sve, vama nećemo da damo ništa. Što se tiče ostalih stvari, ja moram da vam kažem, evo 12 godina je prošlo od Briselskog sporazuma. Srbija je bila, biće i ostaće na istom putu na kojem je rekao predsednik Vučić, a to je da prvo mora da se ispuni zajednica srpskih opština. Zamislite, išli smo na pregovore, razgovarali smo, vodili smo dijalog. Prvi put smo se ovih 12 godina konzistentno borili za svoju spoljnu politiku na pravi način i radili jednu stvar. Nismo dozvolili da nas isključe brzopletim potezima i lošom politikom iz pregovora. Znači, svuda gde je trebalo, vodili smo aktivnu diplomatiju na svakom koraku.
Za to smo dobili na tu pruženu ruku da smo bez ruke mogli da ostanemo, moram tako da kažem. A čekamo zajednicu srpskih opština, to je minimum. I znate, sad ste nadovezali ste se sa pitanjem šta da očekujemo od Evropske unije. Pa ovako kako ne možemo da očekujemo ništa. Naravno da i bivša i ova sada tehnička i buduća vlada Republike Srbije je okrenuta evropskim integracijama. Ali Evropa i elite u Evropi moraju da znaju jednu stvar. Da oni ne treba samo da rade ovde sa političarima i da sarađuju. Moraju da ohrabre narod. A narod Srbije se ohrabri na način tako što pokažete da imate volje da Srbi nisu stvarno neki izopšten narod. Da ovo ne bude vest. Da ovo bude nešto što je već trebalo da bude, da je normalno, da je ljudsko pravo da imate, da možete da se krećete gde i kako hoćete. Pa evo, cenjene kolege ovde znaju i šta je berlinski proces i šta znači i ta komunikacija ljudi, roba, usluga i svega, a mi pričamo o tome da su određeni ljudi na određenoj teritoriji bili u getu. Da. I sada hoće da nam prikažu da je to... Da vidim, sad oni se kažu to je veliki uspeh njihov i tako dalje. Ma ovo je sve uspeh spoljne politike Republike, vlade Republike Srbije na čelu sa predsjednikom Vučićem da ne odustane. Zamislite za ovih 12 godina kako je teško bilo sa savjetnicima i spoljnim i unutrašnjim kad vam neko kaže ma odustani, ma nemoj da ideš da razgovaraš, ma hoće da te prevare. A mi smo svaki put vodili se one politike bolje da smo za stolom i da pregovaramo nego da budemo tema, jer smo u prošlosti pre 2012. bili uglavnom tema. Pogledajte, evo sada dva, tri dana u Njujorku se vodi borba, predsjednik vodi borbu u Ujedinjenim nacijama, država Srbija vodi borbu u Ujedinjenim nacijama, a vi šta imate u parlamentu? Dobro je, napredovali smo, nema toalet papira i nema gađenosti. A ovo ostalo što možemo da očekujemo i da vidimo i da će da se dele iskreno, da vam kažem, uopšte nas ne zanima. Izbori su 2. juna, izađite ili nemojte da izađete. Dobro, i postoje među pojedinim opozicionim liderima i neke ideje o tome da mi možda više ni ne treba da budemo deo raznih pregovora i dijaloga sa Prištinom, zato što svaki put kada smo za stolom, nama se ponudi neki drugi papir koji nam dodatno vezuje ruke. Dakle, imamo rezoluciju 1244 na koju se pozivamo, nakon toga imamo Briselski sporazum na koji se pozivamo, ali nakon toga evo, usledilo je ovo što je postignuto kao dogovor, a tiče se Ohridskog sporazuma. I svaki put naše nadležnosti se smanjuju na teritoriji Kosova i Metohije. I evo sada, ako pričamo o tom Ohridskom sporazumu, kako je Evropska unija uspela da izmeni pregovarački okvir sa Srbijom i na koji način su zapravo obuhvaćene te obaveze iz Ohridskog sporazuma? Pa ono što možemo da vidimo i što znamo očito da su promoteri nezavisnog Kosova, pre svega Nemačka i zemlje Evropske unije, i to vidimo za ovih 12 godina kad je u pitanju Briselski sporazum, jer očito Srbija je ispunila sve tačke koje su u tom Briselskom sporazumu, a očito Priština nijedno. A ono jedno od najvažnijih je znači zajednica srpskih opština. Kad pričamo o Ohridskom sporazumu, prvo da kažemo da on nije potpisan. A ono što nije potpisano, to znači da ne postoji. Međutim, u razgovorima onaj deo kada je Vučić rekao prvo zajednica srpskih opština nema priznavanja Kosova i stolice Ujedinjenim nacijama, a o svemu ostalom možemo da razgovaramo, su oni preinačili sad, ajmo, znači pristali ste na Ohridski sporazum, ajmo sad to u poglavlje 35. Znači, to je ta Evropa koja zastupa kao dijalog. Dijaloga nema. Znači, očito postoji samo deo koji se odnosi da se posao oko nezavisnog Kosova završi. E sad, njima se žuri zato što idu izbori. Očito da ti pregovarači koji su sada, opet će da dožive određene promene. I mi za ovih 12 godina, mislim da smo imali 3-4 različita pregovarača i zaduženi za pitanja Kosova i Metohije, kako mi kažemo, za nas je to južna pokrajina, za njih je to nezavisna država, pa ne znam, sećate se da je bila priča o normalizaciji odnosa, sad se priča o poglavlju 35, sad se priča o tome da treba da se daju oblici državnosti Kosova. Njima se očito žuri, a ono što smo videli u Ujedinjenim nacijama, što je gospodin Vučić preživeo i to onako državnički rekao sve šta misli o tome, a oni izveli taj performans i doveli na žene koje su silovane,
gde se praktično žrtve Srba minimiziraju i ne postoje, a postoje samo te žrtve jer njihovi sponzori su to predstavili toj svetskoj javnosti u toj međunarodnoj organizaciji. Očito je to jedna slika šta Evropa misli i šta misli da uradi na koji način da bi isprovela svoje ciljeve. Ono što smo juče čuli od gospodina Nemeca, to je da pored ovih viznih režima, kaže će ići sve mnogo brže. Pa šta je sad to mnogo brže? Mi sad želimo da čujemo šta je mnogo brže. Je li to poglavlje 35 koji žele da požure, ali jednostavno, ako možete da završite posao bez nas, onda ga završite. Mislim da bez dijaloga o kome govori gospodin Vučić da treba nastaviti, znači ne može da bude priče o bilo kakvom završavanju posla. Jasno. Hvala vam najlepše što ste bili gosti redakcije. Hvala vama.